Dobrodošli, krećemo sa učenjem nemačkog. Da biste pohađali ovaj besplatni kurs, potrebno je da imate udžbenik Schritte International Neu, jedinicu, i potrebno je da imate svesku. Tu svesku ćemo da organizujemo na sledeći način. Prvi list u toj svesci ostavit ćete prazan, ostavit ćete slobodan, da tu možete da dodajete pravila čitanja i pisanja koje ćemo raditi u nekoliko narednih časova. I možda jedan mali deo da ostavite negde gde ćete zapisivati sve one upitne rečice koje će vam trebati uvek, pa je onda najlakše da se uvek vraćate na njih, da ih imate na jednom mestu. Danas učimo nekoliko osnovnih pitanja. Prvo pitanje je Wie heißt du? Wie heißt du? Ich heiße Natascha. Ich heiße... I onda ti izgovoriš svoje ime. Evo, probamo celu frazu. Znam, nemaš pojma ni kako se ovo čita, ni šta ova žena priča, sve mi je jasno. Ali za početak ne treba ništa da razumemo, za početak treba samo da ponavljamo i da imitiramo ono što ja govorim, a onda ćemo posle toga da krenemo u analizu svakog pitanja. Ajmo zajedno. Slušam vas. Wie heißt du? Super. Ich heiße... Ich heiße... Ok. Ajmo da pogledamo pravila čitanja i pisanja. Otvorimo onu prvu stranu koju smo ostavili praznu. I idemo redom. Vi, dakle imamo i, e. To znači da je to dugo i. To znači da to nije vi, nego je vi. Ja? Vi. Ok? Onda imamo heist. Imamo e, i. E, i se čita kao aj. Ono što je odlično u nemačkom, kada kažemo da se nešto čita tako i tako, to onda važi u 99% slučajeva, znači ne možete da pogrešite. I onda recimo ako znate bilo koju reč, ako ste nekad čuli, a sigurno ste čuli bar ono eins, zwei, drei, i čim čujete to aj, to znači da će to u nemačkom biti zapisano sa e, i. Idemo ponovo na našu frazu. Wie heißt du? Novo slovo, to SZ, se čita kao najobičnije S i nema ga u formi velikog slova. Dakle, to slovo postoji samo kao malo slovo. Aj sad probajte u svesku onako malo da zapisujete kao ono matematičko beta, da se upoznate sa tim novim slovom. I du nam je du, ništa nemamo tu neobično. I ich heiße, opet nemamo ništa neobično. I to bi onda bilo kako se ti zoveš, ja se zovem tako i tako. Pa onda se vratimo tamo gde nam je, gde treba da zapišemo upitne rečice i prvu koju smo naučili jeste vi. Vi znači kako. Ok? Ajmo još jednom. Wie heißt du? Super. Ich heiße... Drago mi je. Es freut mich. Ali to ćemo tek da učimo. Ajmo na sledeće pitanje. Variacija na temu. Možemo nekoga da pitamo Wer bist du? Ajmo. Wer bist du? Ich bin... Ok? Wer bist du je ko si ti? I odemo tamo gde upisujemo upitne rečice i zapišemo da wer znači ko. Ako nam je lakše da zapamtimo, znači verko, da zaboravimo ono englesko where kao gde, što je jedno od tipičnih grešaka, i da se skoncentrišemo i da pokušamo da zapamtimo da wer znači ko. Ich bin, znači ja sam. Dakle, imamo dva pitanja. Wie heißt du und wer bist du? Ich heiße oder ich bin? I dolazimo do prvih onako kulturoloških razlika. U našem jeziku nije baš uobičajeno da nekome kažemo ko si ti. U nemačkom je to sasvim ok pitanje. I još jedna stvar, potpuno nebitno, može neko da nas pita, na primjer, wie heißt du ili wer bist du, možemo da odgovorimo ich heiße ili ich bin, nema nikakve razlike kao i u srpskom, ja sam ili ja se zovem, odabraćete konstrukciju koju želite. Takođe, ono što i mi imamo u našem jeziku, to je presiranje. Tako da, ta dva pitanja možemo da postavimo i formalno, dakle, možemo da persiramo nekome. I to onda izgleda ovako. Wie heißen Sie? Wie heißen Sie? Ok? Odgovor je isti. I heiße, tako i tako. Ajmo da čujem ja vas.
Wie heißen Sie? Ok? Dobre. Zatim imamo Wer sind Sie? Wer sind Sie? Da čujem vas. Wer sind Sie? Ok. Da, nije tako teško, jel? Ali imamo još nešto od pravila čitanja i pisanja koje do sada nismo susretali, a to je, ako pogledamo to wie heißen Sie, ajde pogledajte dobro, pa mi recite šta tu nije isto kao u našem jeziku, šta bismo mi drugačije zapisali. Ajde malo, pogledajte primjer. Tako je. S se čita kao Z kada stoji ispred vokala. Dakle, imali ste bis i to je bilo S, to je bilo ok. Ali sada imamo S i E, dakle S stoji ispred vokala i tada se čita kao Z. Dakle, wie heißen Sie i to S se piše velikim slovom, zato što je to persiranje vi kao što se u našem jeziku vi piše velikim slovom. Zatim imamo Wer sind Sie, opet imamo S se čita kao Z i to pitanje Wer sind Sie bi bilo ko ste vi. I sad ako se vratimo, mi imamo sada već 4 pitanja, je li tako? I imamo 2 odgovora, pošto su nam odgovori isti. Znači imamo Wie heißt du, wie heißen Sie, wer bist du, wer sind Sie. I kada hoćemo iz svega toga da izvučemo i nešto gramatike, onda kažemo ich je ja, du je ti i Sie kao velikim slovom napisano Sie je persiranje i to je vi. Već smo naučili da se predstavimo, da znamo da kažemo kako se mi zovemo i da pitamo nekoga kako se zove, pa možemo da krenemo dalje. A to je recimo sljedeće pitanje. Woher kommst du? Woher kommst du? Ok. Odakle ti dolaziš? Ok. Ich komme aus... Okay? Ich komme aus Belgrad, ich komme aus Serbien oder ich komme aus Kroatien oder aus Bosnien, Mazedonien oder aus Montenegro, ja? Oder aus Deutschland. So, woher kommst du? Pa da pogledamo pravila čitanja i pisanja. Imamo 2 M, to znači da to nije kommen, nego je kommst. Kurz, znači kratko. Woher kommst du? Okay? Ich komme aus, ja dolazim iz. Dakle, imamo novo pitanje. Odakle ti dolaziš i ja dolazim iz, na primjer, Hrvatske, Makedonije, Srbije i sl. Novo pravilo čitanja i pisanja, kada imamo 2 vokala, 2 m, 2 n i sl. To znači da je vokal ispred toga kratak. Dakle, nije kommen, nego je kommen. Ok? Woher kommst du? Slobodno ponavljaj što više puta. Ok? Idemo dalje. Idemo na sljedeće pitanje, a to je Was sprichst du? Was sprichst du? To, baš to. Was sprechen Sie? Was sprechen Sie? Ne čujem, mislim da zabušavaš. Opet. To je to. Ok? Bukvalni prevod bi bio šta govoriš ti. Naravno, mi nećemo tako reći, nego ćemo reći koje jezike ti govoriš. I onda ili koje jezike vi govorite ukoliko persiramo. I da izanaliziramo da vidimo šta imamo od pravila čitanja i pisanja. SP se čita kao ŠP, znači sprichst, odnosno sprechen. I to nam je zapravo jedino novo. Ali imamo i upitnu rečicu novo, a to je vas. Vas znači šta. Pa se vratimo tamo gde nam je u svesci mesto za upitne rečice, imali smo vi, wie heißt du, znači vi kao kako, imali smo woher kommst du, znači woher je odakle, imali smo wer bist du, znači wer je ko, i imamo novo, a to je was kao šta. Ok? I odgovor na to pitanje was sprichst du ili was sprechen Sie će biti ich spreche Deutsch, Englisch, Serbisch, Kroatisch, Bosnisch, und so weiter. Ok, macedoniš. I idemo da analiziramo pravila čitanja i pisanja u toj reči, na primjer, Deutsch. Znači, kod Deutsch, ajde pogledajte šta tu treba da zapišemo od pravila čitanja i pisanja. Kažite mi. EU se čita kao oj, tako je. A T, S, C, H se čita kao Č. Tako je.
Što bi značilo da sada već imamo 4 pitanja. Wie heißt du? Wer bist du? Woher kommst du? Was sprichst du? Sve to imamo i kao persiranje, dakle kao u formalnom obraćanju. Wie heißen Sie? Wer sind Sie? Woher kommen Sie? Und was sprechen Sie? Ok? Što znači da smo naučili 4 pitanja i 4 odgovora. Sasvim dovoljno za prvu lekciju. Ako imate bilo kakvih pitanja, pišite.